Kornić je narod da se, da se buni, da, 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 da vodi bitku do izginuća, ponavljam po drugi put, već sam jednom rekao. Ovaj, mislim da ljudi prepoznaju našu bitku ovde, mi smo došli ovde da branimo interese naroda i ovu lepotu koju vidite oko nas. Ako se uzmu te reke, ovo mora da se zamre. Nažalost, ja mislim da investitori su napravili jedan veliki previd. Dole je mafija! Dole je mafija! Sama država i investitori su napravili jedan previd, mislili su da je ovde narod izumro, da ovo je jedna pustinja, vetinja, da će tu bez ikakvih otpora i pobuna da bude sve na izvolite i oni izrade hidroelektrane, gde samo oni imaju lične interese, oni će iz Beograda da diriguju, a ovde narod neće imati vodu da napori stoku, neće biti riba, neće biti ništa, ovo gasne cela priroda. Toga neće biti. S ovog mesta poručujemo da ovo što nam je Bog dao, ostaje.